Na jednom mjestu je bila razapeta jedna košulja, isto ovako na ogradi. Evo ga naš kaj. I ovo zeleno. Ovaj korov. I nišava koja je mutna danas. Valjda je kiša negdje pala tamo. Evo ga sunce, zalazak. To su najljepše trenuci, ovo je najljepši deo vremena predvečer i popodneva za šetnju. Ovo gledam već nekoliko dana i sve kao ajde neću. Nekome nije potreban bio neki krevet i doneo ga ovdje. Neće me iznenaditi da počne donose stare električne šporete, frižidere, stolove, stolice, stare televizore. Evo to. I to smo mi. Ovdje izgleda niko ne smije dođe da kosi. Plaši se nečega. Ima još, evo još jedne gomile. Eno tamo još jedna. Dakle, ovdje šetaju samo uporni i hrabri. Ovo dvoje su se vratili. Još jedan komšija koji se snašao. A pogledajte ovo. To sam pokazivao nekoliko puta. Kad sam već ovog popodneva raspoložen za kritiku. Ograda propala. Bila je pala, sad se podigli. Vidite ove motke. Drži vodu dok majstori odu. Lekari kažu da treba šetati. Ovo je staza zdravlja. Naravno za mene i za mnoge koji ovdje šetaju. Srećemo se i pričamo o pritisku, o mnogo čemu drugom. Jer takvo je vreme. Ovdje ljudi šetaju. I polako će izaći već i na alternativni put. Ovdje je zaista prelepo. Jedino se ponekad osjeća iz ove tekstilne fabrike miris guma. Ali dobro, to je već nešto drugo. Evo je ova žena sa psima. Moja komšika ide, ne znam da li će hteti da kaže nešto. Svakog popodneva ove kuce, brat i sestra, pogledajte ih, ona ih šeta. E da ne kažete da sam ovog popodneva raspoložen samo za kritiku. Ovo ću da hvalim. Evo, to je pirotska briga i pogledajte kako izgleda. Ovo je Bistrica. Sreten Savo je rekao da će kanal da se uređuje i pogledajte, ovaj bedem je okošen, sve izgleda lepo, uredno, čak i ovaj deo dole između bedema i nišave. I korito Bistrice će, nadam se, da se uredi skroz, ali ono što moram da hvalim ili želim da hvalim, to je da je ovaj kej uređen ili ovaj bedem. I da je lepo, samo preko puta, evo gledajte, i onda recite da nisam u pravu. Evo. Ovo održava Srbije vode. Da.
Nadam se da će nekad i ovde biti stubova i svetiljki i postavljena kocka ili behaton ili bilo šta. Da izađe na magistralni put. Dalje već nije okej, šta će biti, vidjet ćemo kad koridori budu završili posao. A sad su se, Boga mi, trgli i rade, ovo je novo tu ispod mosta. Tu je rampa. Pokojni Dragi Šatamburka je beležio negde oko 600-700 metara je od škole do ovde i tu su se deca pripremala za kros. Tako da ja nastavim da svakog dana makar tih 1200-300 metara prođem. Prolazio sam lako, danas je mnogo interesantnije bilo.